Priliku da zavire unutrašnjost ovog velelepnog secesijskog objekta imaće svi građani potpuno besplatno i to od nedelje pa sve do 20. juna. Vrata sinagoge biće otvorena od 10 časova, a ulasi građana biće organizovani na svakih sat vremena sve do 18 časova, izuzev 15. juna kada sinagoga neće biti otvorena za građane. Mole se svi građani da za tišinu prilikom obilaska objekta, kao i da u sinagogu ne ulaze u kratkim pantalonama i suknjama. 10-dnevne posete sinagogi poklon su svim građanima od Skupštine grada, koja će i snositi troškove. Svakih cijeli sat vremena otvaramo i mogu ulaziti grupe od po 50 ljudi. Biće besplatan ulazak, ali delit će se karte da bi mi kasnije imali podatke o tome koliko posetilaca smo imali. Imaće turističkog vodiča, znači ona kreće svakog sat vremena, 30 do 40 minuta traje jedan obilazak. I mislim da će to dati pravo zadovoljstvo svim građanima i svim turistima koji dolaze u naš grad, jer ogromno je interesovanje, to vidimo, iz cele Evrope, a maltene iz celog sveta se interesuju za ovo prelepo zdanje, jer stvarno je jedinstven u široj okolini.